Kompanija Mobi koja proizvodi namešte i preuzela je nekadašnju fabriku Tina koja je bila u stečaju i otvorila pogon u Knjaževcu gde je, kako kažu, pozitivna klima za investitore. Ovde je već zaposleno 50-ak radnika. Uslovi rada su odlični. Ja sam druga generacija u mojoj porodici koja radi na prostoru ove firme. Moj otac je zaradio penziju radići ovde. Ja sam radio 17 godina u prethodnoj firmi i sada nastavljamo dalje. Zadovoljna sam poslom. Nije težak posao. Na kojim poslovima vi tačno radite? Radim na brušenju, na mašini, na ručno prečišćavanje i tako. Do sada je uloženo 650.000 evra. Ukupna investicija je 1,5 miliona evra u prvom ciklusu, kada će biti otvoreno 100 radnih mesta, u drugom investicionom ciklusu još 100. Sve proizvode izvoze i aktivni su na 17 različitih tržišta, a jedna su od retkih firmi čiji nameštaj stiže do Kine. Kažu da su se lako odlučili da posluju u Knjaževcu. Veoma dobra geografska pozicija, velika dobra blizina repromaterijala i ono što je najbitnije, obrazovana radna snaga sa dugom tradicijom. 75 godina Knjaževac ima tradiciju u obradi, finalnoj obradi drveta. U planu je dalje investiranje u opremu i objekte kao i otvaranje novih tržišta u svetu.